Studenti iz više od 50 zemalja prošetali su pod zastavama svojih država centrom Beograda. Pod sloganom "Preuzmi inicijativu" kulturno-edukativna međunarodna studentska nedelja održava se od 15. do 23. jula. Teme kojima se akademci bave su socijalno preduzetništvo, digitalni marketing, informacione tehnologije, zaštita životne sredine i druga aktuelna pitanja. Iz Rusije sam, nije mi prvi put u Beogradu. Bio sam 2016. Bilo je fantastično kao i sada. Beograde, hvala. Ja sam rodom iz Pakistana, živim u Velikoj Britaniji. Prvi put sam kod vas. Jako mi se dopada spoj starog i novog. Neobično je, a ljudi su divni. Ja sam iz Turske i ovdje mi se mnogo dopada. Upoznajemo vašu kulturu i dobro se provodimo. Grad je prelep. Nisam očekivala da će biti ovako lep. Ono što nas sve spaja jeste ljubav prema toj multikulturalnosti i to nas se sve ovde spaja i zato mi svi ovde jako i uživamo.